Kao što smo već rekli, poema koji je George Gordon Byron napisao, Putovanje Charlesa Harolda, bilo je jedno od najpopularnijih dela u evropskoj književnosti romantizma, a i do dana današnjeg je sačuvalo na svoje vrednosti i na neki način aktuelnosti. Pre svega treba reći da je ovo delo poema. A šta je zapravo poema? George Byron je rodonačelnik romantičarske poeme. Poema je književni žanr ili pesma koja se nalazi na međi ili na granici književnih rodova. U njoj imamo lirske, epske i dramske elemente. Možemo da kažemo da se fabularni elementi prepliću sa lirskim izrazom. Osnovna odlika poeme je dakle da ona pripada u isto vreme različitim književnim rodovima. Ono što je takođe karakteristično za romantičarsku poemu koju je Byron a, na neki način a, prvi afirmisao jeste da se deskripcija ili opisi prirode naročito poklapaju sa unutrašnjim osjećanjima lirskog subjekta. Takođe, kod Bajrona, kao što smo već pomenuli na prethodnom predavanju, autor i junak su veoma slični i postoji određena vrsta poistovećivanja između autora i lirskog subjekta. Inače, cela ova poema sastoji se iz četiri pevanja. Ona govori o putovanjima Čaljda Harolda koji na neki način izrevoltiran zbog pobune odlazi iz svoje zemlje na putovanja po Evropi. Prvo pevanje govori o putovanjima koja se događaju po Španiji i Portugaliji. Inače, ovo prvo pevanje je Bajro napisao 1809. godine. Drugo pevanje govori o putovanjima kroz Grčku i Albaniju. Nastalo je 1810. godine. Treće pevanje govori o putovanjima kroz Nemačko i Švajcu.